U postupku koji je pokrenut protiv majke ubice iz Ribnikara, saslušani su školski psiholog i pedagog. Cilj je da se ustanovi da li u njenom ponašanju prema sinu ima elemenata krivičnog dela zanemarivanja i zapuštanja maloletnog deteta. Policija će izveštaj dostaviti tužilaštvu koje paralelno radi u postupku protiv oca Koste K. U kom pravcu će se voditi ovi slučajevi, pitam advokata gospodina Ognjena Radića. Hvala vam na spremnosti da govorite za televiziju K1 i specijal izdanje koje ovako i traje upravo od onog časa kada se tragedija dogodila. Vi ste angažovani u slučaju Ribnikar, zastupate porodicu Kecmanović i odmah da krenemo sa ovim na što nam skreću pažnju vaše kolege. Da li je uopšte ispravno nazvati Kostu K ubicom ili on to zapravo nikada neće biti, jer to neće biti moguće dokazivo? Tu moramo da razdvojimo dve stvari. Kažite. Prva je krivično-pravna odgovornost, a drugo je ono što mi možemo ovako da kažemo po nekom našem osjećaju. Tako je, po nekom našem osjećaju i ovaj drugi deo ću ostaviti za svakoga pojedinačno. Svak može da formira svoje mišljenje, i vi i ja. Javnost generalno, siguran sam da ga svi i imaju, ali opet ja mogu da razgovaram ovde samo kao advokat i kao neko ko mora da zajedno, ko mora da svoju ulogu ostvari na onaj način na koji ostvaruje i tužilac i sudija i tako dalje. Radi se naravno, kao što svi znate, o licu koje nema navršenih 14 godina i koji ne ulazi u zonu krivično-pravne odgovornosti. To što ta zona u kojoj se on sada kreće je van granica i pravosuđa i advokature i svega. S druge strane, razumećete i reakciju javnosti kada govorimo o emocijama koje ova tragedija izazvala, a opet i traženje svakog od nas lično prave mere u obraćanju javnosti sa ove pozicije ljudi koji smo u javnom prostoru i koji govorimo. Ono što sam htjela da vas pitam, da li smemo da kažemo da je osumnjičen za masovna ubistva? Nije ni za što osumnjičen. Nije ni za što osumnjičen, da. I ne može ni da bude. Da, on i ne može biti, je li tako? Nijedno lice. Zapravo neće biti procesuiran. Tako je. Dakle, nijedno lice koje nema 14 godina navršenih ne može da bude procesuirano krivično pravno ni za što. Doslovno ni za što. Šta god da učinite, za šta god da postoji sumnja da ste učinili, apsolutno nikakvu odgovornost nemate. Da, zapravo sa pravne strane... Tako je. Vi možete smanjiti čak i tu starosnu granicu. Možete je spustiti na 13, na 12 godina. Samo ćete to uraditi, ništa drugo nećete promeniti. I današnje generacije nisu kao generacije kada smo mi odrastali. Vreme čini svoje. Tempo života je značajno brži. Čini mi se nekako ovako malo van granica onoga zašto sam pozvan. Čini mi se da oni malo prilično u stvari brže odrastaju od nas. Tako da koliko može sada zakonodavac da isprati sve te promjene, to je trka večna, znate. Non stop se izmišljaju, dešavaju nova krivična dela, tu kojih u zakon nema. Zakon se menja. Evo vidite, došli smo sad do nove teme. Ova tema nije postojala pre godinu dana, pre dve godine, pre tri. Mislili smo da kod nas nikada neće doći. Mislili smo to se dešava samo tamo negdje daleko. Preko Atlantika, tako je. Ali evo došlo i kod nas, ali nije došlo preko noći. I o tome mnogo govorimo, gospodine Radiću. Znači, evo sada da konstatujemo, on zapravo ni za pravni sistem nikada neće moći da bude procesuiran, on nikada neće biti moći osumnjičen, niti osumnjičen za ubistvo, niti će moći da snosi posledice za ubistvo. Ne, nema izuzetka. Nema izuzetka. Niti za njega, niti za bilo koga drugoga. Apsolutno. Granica je 14 godina. Da. Kada ste posljednji put vidjeli Kostu? Ja ga nisam vidio uopšte. Kolege iz kancelarije u kojoj ja radim, koleginica svakako Irina Borović, ona prvenstveno radi na tom slučaju. Ona je mnogo više upućena u taj deo, a naravno mi zastupamo i oca gospodina. On ima krivično delo za koje se sprovodi sada ta istraga. Ispituju se svedoci. Tako da vidjet ćemo svakako, tužilac je taj koji će morati na kraju tužilačke istrage da da svoj pečat u vidu ili će podići optužni akt ili će obustaviti istragu. Dakle, mi još uvijek nismo došli do te faze, to ide svojim tokom, uobičajenim za jedan krivični postupak. A imate li uopšte pravo vi da ga vidite? Ja iskreno da vam kažem, nisam uopšte imao, nisam u planu da ga vidim, a svakako... A što? Svakako, pa...
iskreno imam punomoće za oca. Dakle, u predmetu, recimo, za majku nemam punomoće, a njega ima pravo da poseti, znači, porodica, a svakako i ima pravo da ga vidi i advokat. Da. Kada se događa, zapravo sada traje veštačenje, a s jedne strane posmatranje stručnog tima, koliko smo mi shvatili, mi sad mi možemo to samo da pretpostavljamo, a kako izgleda, vi to verovatno znate iz prakse. Razgovarajući juče upravo sa vašim kolegama, i oni su rekli da je dato određeno vreme stručnjacima, ali da to ne može biti u nedogled. Jel postoji to vreme kada neko kaže, ko je odgovoran, kaže, e, sada je kraj, sada morate da izađete sa odgovorom na ovu situaciju. Ne, zato što koji god rok da postoji, prvo nigde nije precizno zakon određen. Tako je. Pod jedan, naravno, kaže se što je premoguće, to je jedna opšta definicija, ali koliko god, kad god vi pomislite da je sad vreme da to presečete, uvek se može tražiti dodatni rok, tako da poznat vam je to, nije to samo u ovoj oblasti, ali vreme ne postoji. Tako je. A i vrlo je specifična situacija, teško da bi ovdje neko mogao da vremenski ograniči to posmatranje. Ako traži da bi eventualno, ko insistira na tome, znamo u nekim drugim slučajima na koji način se to čini, kako se izbegava, odnosno prolongira ta odgovornost i donošenje krajnje presude, ko bi ovdje to mogao da čini? Ovdje nema sudskog postupka, ovdje nema nikakve istrage, nema nikog sudskog postupka, tako da je sve specifično i sve u oblasti medicinskih stručnjaka. Dakle, pričamo o psiholozima, psihijatrima, pričamo o komisiji, pričamo o bolnici. Dakle, sve u njihovim rukama. To je mimo i advokata i pravosuđa kompletno. Kakva je situacija sa majkom? To je ono što hoću da vas pitam. Ona je saslušana. Šta su je pitali? Nisam bio na saslušanju, pa u tom delu ne bih mogao precizno da vam odgovaram, ali mogu samo ovako da zaključim. Da, ali imate podatke o tome da su juče saslušani novi svedoci upravo u njenom slučaju. Da. I mediji su zapravo pisali o pedagogu, psihologu, i tu je i dadilja. Da, jeste. I u postupku protiv oca također će biti ispitani u svojstvu svedoka. Nakon, naravno, ispitivanja oštećenih, bit će ispitani i ista lica koja ste sada ovdje nabrali. Naprosto, istraga je takva, moraju se svi ispitati, pa će tužilac da vidi da li ima nekih elemenata tu koji njega interesuju ili ne. Na čemu se sve baziraju sumnje kada smo došli u situaciju? To je bila kao neka vrsta preokreta da odjedan put tužilaštvo insistira i otvara ovaj slučaj i poziva zapravo majku da da svoj iskaz. Mislim da je više u pitanju neki opšti pritisak javnosti, gde i tužilaštvo, kao i čitavo društvo, zatečeno ovim događajem, svi smo zatečeni, sigurno niko nije očekivao, sigurno ne zna niko nikako da reaguje i sada pokušava da nađe svaki mogući način, bilo koju vrstu odgovornosti, bilo koga u lancu ljudi koji bi mogli da budu odgovorni za bilo šta. E, tako je i pokrenut postupak, naravno prvo protiv oca, vidjet ćemo kako će da bude okončan, izneta je odbrana, a sa druge strane pokrenut je postupak protiv majke. Jel bi ona mogla, gospodine Radiću, da odgovara u slučaju da je znala da otac odvodi sina u streljanu, a da tome nije stala na put? Ne bi mogla da odgovara. Ne bi. Ne bi mogla da odgovara. Pazite, vi u krivičnom postupku čak svakog svedoka morate da pred svedočenje upozorite, da kažete da niste dužni da svedočite u postupku koji se vodi protiv lica koje je član vaše porodice. Drugog lica, naravno, jasno. Naravno, tako da imate pravo čak i da ne svedočite. A kamoli da nešto prijavljujete, podnosite prijave, tako da ništa od toga. Kako vi razumete zapostavljanje, a kako zlostavljanje deteta? To je tanka linija koja se nekako u jednom trenutku i preklapa, ali pretpostavljam da postoji striktno objašnjenje kako stručnjaka, tako i vaše struke. Jeste. Pa naravno, pazite, zlostavljanje prvenstveno podrazumeva primjenu nekakve sile, i fizičke, ali i psihičke sile. Dakle, potpuno podjednako zakon to tretira, a zapostavljanje podrazumeva nebrigu. Dakle, ignorisanje, zapuštanje, gde praktično osoba koja je ignorisana, prepuštena sama sebi, odrastanju na razne moguće druge načine, odgajanju na ulici, na društvenim mrežama i tako dalje. E, oni naprosto idu nekom svojom logikom, oni prvo idu od oca pa do majke. Mislim da tu neće naći
neku odgovornost u ovom slučaju, pogotovo kod oca je jasna tema. Da li je oružje bilo propisno obezbeđeno, da li je poštovan zakon ili nije. I to je jasno. Vi ne možete, to je jedina tema. Dobro, pitam. Nemate o čemu drugo pričati. Da li ste imali oružje ili niste. Ako jeste imali oružje, da li ste imali dozvolu za njega ili niste. Ako jeste imali dozvolu, da li je to oružje bilo uskladišteno u skladu sa zakonom, o oružju. Jasno. Ako se ne varam član 32. Ako tako jeste, onda nema, naravno, nažalost, čitava država. Ako jeste, onda nema krivična odgovornost. Ako niste, onda tu postoji neka odgovornost. Naravno, i kvalifikovana odgovornost zbog posljedica. Ali isključivo se krećemo u granicama toga, ništa drugo. Kako je to dokazivo? Da li je, kada govorimo o svim tim pravilnicima u dobijanju, u proceduri dobijanja dozvola za regularno nošenje, pa sad, kako je dokazivo da li je na pravi način oružje bilo i zaštićeno, odnosno da li to je, ne znam, pištolj stao na jednom mjestu, uslovno rečeno, municija na drugom, da su to određene šifre. Razumem. Da, da zapravo dečak ni u jednom trenutku nije mogao da zna. Evo što ste sada rekli je jedina stvar koja se utvrđuje u krivičnom postupku. Mm-hmm. U suštini, da li neko ima oružje ili ne, mm-hmm. zna se. Da li neko ima dozvolu ili ne, momentalno se zna. Naprosto, postoji registar. Pa da, pravilno. Tako je, tu nema šta da se utvrđuje dalje, vrlo prosto. E sad, da li je postojao sef ili da li je na propisan način čuvano oružje, to se vrlo jasno vidi kada izvršite pretres stana, vršite uviđaj na licu mesta, pronađete, fotografišete i tu nema prostora za objašnjavanje, jesam imao, nisam imao. To se postoji u fotodokumentaciji. Ja sad naravno ne mogu da vam komentarišem u ovom konkretnom slučaju šta je bilo ili ne, naprosto moram ja da poštujem postupak u kome sam na neki način i jedan od učesnika, ali sporan ostaje deo da li je neko znao šifru ili ne. Da li je neko mogao da, recimo, vrti brojčanike pa dođe do te šifre ili ne. Ili mogao mobilnim telefonom da zabeleži šifre. Naprimjer, sad mašti na volju. Da. Možemo da se prepustimo i da vidimo da li imaju tri zupčanika, pa koji je broj kombinacija dok vi ne dođete do konačnog. Ako neko ima vremena, verujte mi, jedan dan maksimalno mu treba, ako hoće da to sazna. Tri zupčanika, okrećete ih i vidjet ćete koliko vam vremena treba. Pričamo o ovim stvarima, ali to nije uzrok o kome sada treba da se priča. Mm-hmm. To je stvar krivičnog postupka u kome se utvrđuje odgovornost oca. Mi smo branioci, imamo svoj stav o tome, svoj stav smo mi izneli. Desila se nemerljiva tragedija. Teško je svakom čovjeku da uopšte izgovori bilo šta povodom toga. Zaista, tu prestaje svaka potreba. Moram priznati da mi je bilo dosta zanimljivo gostovanje vaših kolega, veoma priznatih u svetu advokature, koji su branili, mislim, ozbiljna kriminalna dela, odnosno učesnike koji su učestvovali u ozbiljnim kriminalnim delima. Jedan i drugi su odgovorili kod Jovane u okviru jutarnjeg programa da ne bi branili ovog dečaka. Nikada ne bih postavio meru sebi. Da li bih branio u jednom postupku po tome šta je učinjeno. Mm-hmm. Ja sam advokat i nemam pravo da razmišljam na taj način. Lekar nema pravo da razmišlja hoće li da leči vas da, ili pa što mene. Da, pa je bilo čudno. Mislim, tako je. Neću naprosto, imenovati, naprosto je to je čudno. Tako. Je li to znači ako prihvatite nešto da branite, da se na neki način identifikujete sa nečim? U čemu je problem bilo kom kolegi da radi svoj posao? U okviru zakona kojim je regulisan. Ili prosto i mi imamo, taj izazov, mi kad pozovemo goste, mi ne podržavamo sve što oni iznesu, želimo samo da čujemo. Mislim da taj stav nije profesionalan. Mene baš iznenadilo, mislim, zato što važe u vašoj struci kao veliki profesionalac. Ali razumijem težinu emocija pod kojima su to izjavili. Da. Da li, evo, pitala sam vas za majku, je sad, kad govorimo o ovom zanemarivanju, ponovo bi se tome vratila, koliko je teško dokazati zanemarivanje. I ako govorimo o ovom učešću i babysitterke, koja je također odgovarala na veliki niz pitanja. Znam da niste u tom slučaju. Jasno, slučaju, ali mislim da će u ovom postupku to da bude praktično nemoguće dokazati. Mm-hmm. Znate, ovaj postupak je pokrenut, kao što sam rekao i u startu, po mojem mišljenju samo pod pritiskom javnosti. Nešto moramo da radimo, nešto moramo da pokrenemo, negde moramo neki uzrok ovoga da pronađemo, ali mislim da ga tu pronaći apsolutno neće. Razumijem da su pokrenuli i u redu. Pokrenite.
utvrdite šta treba. Ali pred zakonom moramo svi biti jednaki. Bez obzira na težinu tragedije i svak mora da ima prava ista u krivičnom postupku. Dakle, svima nam moraju biti, ako jednom napravimo izuzetak, napravit ćemo ga i drugi, i treći, i peti put. Dakle, pokrenuli su postupak, neka sprovedu istragu, neka se utvrdi šta god treba da se utvrdi, ali ja mislim da tu razlog apsolutno neće moći da nađu. Da, znači otprilike tu nećemo moći da naćemo razlog, diskutabilno je i neću da insistiram na odgovoru i kada je otac u pitanju, prosto na tome da li su ispoštovana sva pravila, to ostavljate, naravno za proces istrage i na koji način, kao da postoji mogućnost i da tu svi dokazi koji bi eventualno govorili protiv oca padnu u vodu. Iskreno, ja taj dokaz još uvijek nisam video. Ali istraga traje i ja ne mogu da komentarišem. Jasno mi je, time sam i uvela. Tako da znam da ćete napraviti brzo tu pauzu i to je potpuno logično. Šta vam činimo mi mediji? Najrazličitije, budite iskreni potpuno. Najrazličitim informacijama, naslovima i postoje neka pravila, koliko se ja sećam iz neke strukture svoje prosto porodice pa su imali te profesije, da u toj staroj Jugoslaviji se ćutalo dok određene istrage traju i niste mogli da dođete ni do jednog podatka. Drago mi da ste to rekli. Malo ljudi više to i primećuje, znate. Ne pričam sad o ovom predmetu. Generalno vam kažem, o bilo kojem drugom predmetu. Presude se donose pre nego što se izreknu. Znate, mediji komentarišu, to obično budu bombastični naslovi i nije problem u tome. Naravno, svake novine žele da imaju tiraž, svaka televizija opet ima svoju publiku i samim tim i svoju reputaciju stiču. Sve je to u redu. Reputaciju. Sve je to u redu, sad pričam. Jasno mi, da. Neću vas da mešam. Da, hvala. Ali sa druge strane, u krivičnom postupku, evo šta se dešava. Pravi se pritisak na tužilaštvo, pravi se pritisak na sud. Odbrana će staviti u nekom postupku predlog za ukidanje pritvora. Kako da se ukine pritvor kad mediji bruje o tom krivičnom delu, o tom osumnjičenom? Naprosto vrlo teško. Taj sudija isto može da bude prozvan na televiziji, pa može da ima velike probleme i u svojoj karijeri, tako neće niko da ima tu vrstu pažnje. Ja vam kao branilac pričam, najčešće branilac, nekad sam ja punomoćnik oštećenog u krivičnom postupku, dakle, ali mnogo češće naravno branilac. To komentarisanje postupka koji je u toku, nekad ste imali krivično delo, pa niste smeli da komentarišete postupak koji je u toku. Kako ne izlazi ni sa prijateljima, ni kod kuće. U Jugoslaviji se to poštovalo. U Jugoslaviji su mnoge stvari se više mnogo poštovale nego što je sad slučaj. Sada su slobode veće, ali slobode su malo izašle iz okvira. Ali složit ćemo se da nekako, pogotovo u ovom slučaju, znam i za ove prethodne da smo prejudicirali mnogo stvari i da to prosto nije profesionalno da to činimo. A čini mi se da možda to baš da se dogodi u ovom slučaju, bez obzira na tragediju, mislim, bez obzira, možda malo okrutno zvuči, ali na tragediju da mi ovde sad imamo neke tanke priče kao što ste i sami sada rekli, a to je kroz saslušavanje majke, oca, a pritisak javnosti potpuno logično je neverovatan. I razumem, javnost hoće odgovor. Na bilo koji način hoće odgovor. Ja mogu pričati samo o sudskim postupcima. Da li će se naći odgovor u ova dva krivična postupka koja su pokrenuta, gde su istrage otvorene, mislim da se neće naći odgovor vezano za uzrok. O tome mogu da pričaju ipak stručnjaci koji sada i u ovom momentu rade svoj posao, kada će dati svoj pečat, ne znam da vam kažem, ali mislim da jedini odgovor se može dati u konkretnom slučaju na taj način, a opet mi kao društvo, da li ćemo pronaći uzroke svemu ovome? Se presabrati, da, nažalost je moralo ovako nešto da nam se dogodi, da bismo shvatili koji je trenutak, a pritom je ovo pokrenulo niz možda nekih zadržanih osjećanja, nekog besa, nezadovoljstva generalno kod ljudi, razgovarajući sa prijateljima koji su u neuropsihijatri, kažu da telefoni zvone više nego ikad i da se, naravno, ovo je samo bio pokretač inicijalna kapisla. I jako su ljudi nervozni, to primećuju u saobraćaju i svuda generalno u životu. Ono što hoću da vas pitam, pa da se vratimo na ovaj zaključak gde smo se očigledno oboje negde složili, ali ja bih takođe volela da ispoštujem vašu profesiju, vašu struku i vašu spremnost da budete danas ovde i da ne prejudiciramo stvari. Ali se stiče utisak da nekako javnost želi i odgovornost i želi mnogo velike kazne, ali
Pritom, kada je ovaj dečak u pitanju, za to ne postoji opcija. Ne, to je jedina stvar koja je potpuno nesporna. Nema krivičnog postupka. Nema sankcije. Da. Zakon je jasan. Potpuno. Je li imate informacije o tome, i mi smo otvarali već to pitanje, kako je devojčica, odnosno Kostina, sestra, jer... Nažalost, ja nisam u neposrednom kontaktu, tako da ne bih mogao da vam pomognem. I da li, sada, ali ovo možete da znate iz ruke, da li u ovom nizu sada ispitanih, da li ona spada u kategoriju i zapravo mogućnosti da bude svedok? Ne, ja mislim, ona je maloletna, tako da nema govora o tome. To sam htela da čujem. Da li postoji mogućnost kontakta čitave porodice, supruga, supruge, ćerke, oca? Pazite, tu izuzivamo Kostu, da. Otac je u pritvoru, on ima pravo na posete od strane lica koja su njegova porodica i koja odobri sudija za prethodni postupak. To je procedura. Tako je, jeste. Znači, traži se dozvola sudija za prethodni postupak, odobri ili ne odobri posetu, tako da jeste, ima pravo na posete, kao i svako drugo pritvoreno lice. Nema razlike. Nema razlike u odnosu na njega ili u odnosu na bilo koje drugo lice. Da. A šta su to, koje su to tačke koje zapravo odlučuju da li ima pravo ili nema pravo na posetu, sad konkretno u ovom postupku? Imaju članovi porodice. Jednostavno, bitno je samo da se ne dozvoli poseta licu koje bi moglo u naknadnoj, ne, nego u naknadnom, u ostatku postupka da bude ispitan u svojstvu svedoka. Jer bi, kao i kod svakog lica koje se nalazi u pritvoru, dakle, ne može vas prethodno posjetiti lice koje će kasnije da bude svedok u postupku. Dakle, tek nakon svedočenja, pa čak i ako vam je član porodice, ne može do svog svedočenja da vas posjeti. E, dobro. Sad vas pitan konkretno. Otac je i dalje u pritvoru? Da. Dobro. Do kada će biti? Dokle u istrazi sudija za prethodni postupak ili veće apelacionog suda, dokle ne nađu da pritvor treba da bude prekinut. Tužilaštvo predlaže produženje pritvora. Sud odlučuje o tome da li će pritvor produžiti ili ne. Tako da, zavisno od faze postupka, istraga ili glavni pretres. Koliko to može najduže da traje? Gledajte, to može... Svaki pritvor kod nas može da traje do okončanja glavnog pretresa, dakle do okončanja suđenja, čak za krivična... Šta je iskustvo? Šta je praksa? Pošto ste ovo identifikovali sa svim drugim slučajevima koje ste radili. Sada moram objasniti sve onda. Ovo je oko toga. Vidite, imate član 211. Ima zakonika o krivičnom postupku. Tu sam regulisane tačke gde se određuju razlozi za određivanje i produženje pritvora. Dakle, ako postoji opasnost od bekstva, određuje se pritvor po tački 1 kada prestanu, onda se pritvor ukida. Tačka 2, opasnost od uticaja na svedoke. Tačka 3, opasnost od ponavljanja dela. Ali ono što, zašto sam ovo sve nabrao, upravo zbog tačke recimo 4, koja govori o uznemirenju javnosti. Sad, ako je javnost uznemirena, ako bi bila uznemirena, na primjer, ukidanjem pritvora, pritvor se onda produžava. E, tu opet dolazimo do onog dela na koji način i mediji učestvuju, iako ne bi mogli, u jednom krivičnom postupku. I na koji način to opet šteti interesima okrivljenih i interesima odbrane. Kada ste poslednji put vi bili u kontaktu sa njim? Ja nisam išao u posjetu, naprosto samo vezano za radnje koje su bile u tužilaštvu. Aha, znači vi ste u tužilaštvu, informacije, ne znam kako ta procedura, vi ste u timu. U kancelariji imamo tim, jasno, kancelarija Borović, tako da imamo tim. Informacije pristižu i onda prosto tim sedmi. Svaki ima svoj deo za taj dan i to i vršimo, kao i do sada. Da. Otac se sumnjiči za teško krivično delo protiv opšte sigurnosti, to je ovo što ste malo što ste rekla. Pa u tom smislu može da uznemiri javnost. Da li bi bio pušten? Šta mislite? Evo, šta vam praksa govori? Ali opet ne mogu ni da vas pozovem na praksu. Specifična je situacija. Da je drugi neki slučaj u pitanju. Da, bio bi. Bio bi. Pitanje, da li bi mu bio i određen pritvor? Mislim, sa velikim stepenom verovatnoće da mu ne bi bio određen pritvor. To sam siguran preko 90%. Da je bilo koji drugi slučaj. Znači javnost ipak čini svoje u ovom slučaju. Ja u stvari, evo, koliko 15 godina sam advokat, nikad nisam video slučaj da je u sličnoj situaciji određen pritvor. U ovom slučaju jeste. Je li ovo vaš profesionalni izazov? Jeste, naravno. Svaki predmet... Je drugačije od svega što ste radili do sada? Svaki
Znate, kao brendolac ovako morate da posmatrate. Svaki predmet koji radite je tom licu, tom branjeniku, tom licu koja vam je dalo punomoć, njegov najveći predmet, njegov najveći problem. I morate da ga prihvatite kao profesionalni izazov, pa bez obzira koliko ste sličnih predmeta imali, da li je u pitanju teško ubistvo, da li je u pitanju delo protiv ustavnog uređenja, što u zadnje vreme koliko li ih imamo, ili je u pitanju neko laka telesna povreda, vi se tome morate posvetiti. Ovaj predmet ima mnogo više specifičnosti van sudnice nego u sudnici, iako još nismo došli do te faze, ali jasno vam je i vi to dobro primećujete. A šta vi kažete na temu prava i onoga čega se naravno u krajnjoj odluci sudija ili tužilaštvo ili u čitavom tom nizu neko drži, a to je ono napisano pravo i privođenje pravdi. I to je večna tema kada govorimo o našem pravu. Večna i nikad ispričana, verujte. Dakle, mi naše pravo prilagođavamo. Dobu u kome živimo, inovativnost u vršenju krivičnih dela, stravičnim posljedicama koje se dešavaju. Ni ovo neće proći bez posljedica i na krivični zakonik, možda i na zakonik o krivičnom postupku, ja sad već to ne mogu, ali na krivični zakonik sigurno. Šta tačno mislite po tim? Pa, neke izmjene će se napraviti. Gledajte, vi ne možete, da, na primjer, vi možete da spustite granicu krivično-pravne odgovornosti maloletnih lica sa 14 godina na 12, kao što smo... Da, ali ne može retroaktivno. Ne može retroaktivno ništa da se uradi, ali sa druge strane, ako promenite krivični zakonik, vi morate da promenite zakon o porodičnim odnosima, vi morate promeniti zakon o radu. To je sve uvezan sistem. Pravosudni sistem je kompletno uvezan. Ne možete samo jedan deo uzmete, promenite, izaberete ga ovako. Tako da ne bih prepustio da laici daju takve komentare, već upravo ljudi koji su ipak školovani za to, koji bi trebalo da kažu svoju reč negde da se, neke će se izmjene svakako napraviti. I u pogledu, vi imate poseban zakon o maloletnim učiniocima krivičnih dela. Ali za neke, gospodine Radiću, ali za neke buduće slučajeve? Za neke buduće slučajeve da ih ne bude, da se deluje preventivno, a i opet da u nekom drugom slučaju, nadam se da nikada neće biti ovakvog, ali da u nekom drugom slučaju gdje bude slična situacija u pogledu makar učinioca ili tako da bude više reda i da se zna šta treba da se radi, da ne lutamo u krivičnim postupcima, da ne tražimo odgovornost tamo gdje teško da je možemo naći. Ovo je pitanje za društvo. Više nego pitanje za nekog srodnika od maloletnog lica ovog, jer kada pogledate sva dešavanja neposredno pre, pogotovo neposredno nakon ove enormne tragedije, vidjet ćete da je mnogo dece nakon toga završilo u policijskim stanicama, vidjet ćete mnoge anomalije koje naprosto isplivavaju. To je ono što sam vam rekla. To je ono što sam vam rekla, onda sam dovezao Mladenovac. Za to sigurno nije kriv niti jedan srodnik ovog maloletnog lica. Znate, tako da tema je dosta dublja, ja kao advokat imam svoje mišljenje, ali ima i svaki građan. Porodica je baza i to ćete se složiti. Da, ne, govorim vam konkretno ove porodice. A ove porodice. A u kakvom je stanju porodica u našem društvu? Da, hoće li ovo, kada nekako, evo, ni na jedan način ne minimaliziramo čitavo, ali evo, oboje smo shvatili da možda sa malim kaznama, možda potpuno bez kazni, roditelji ovog dečaka će izaći iz pritvora, konkretno otac, takav se utisak stiče. Ja kao lajk, evo sada. Ako ne bude dokaza za ovo što tužilac tvrdi, naravno da... Ka šta mislite, koju količinu? I zapravo, ja mislim da mi se treba ozbiljno kao društvo da prođemo proces da tako nešto prihvatimo. Jel se slažete? Koju količinu frustracije? Jer to je ipak onda u kategoriji onoga pravo, pravda i kada izađeš iz sudnice i kada si ludo frustriran od nepravde koja ti se dogodila. Jeste. Kolika je ta količina emocije, ja naprosto... Frustracije. Da, kao vrste emocije, ja to ne mogu ni da zamislim čak. Ali je to nešto što razumem i čega sam svestan. Ja ne mogu da to ignorišem. Ali društvo mora da bude na nivou na kome će shvatiti zašto se neko tereti, zašto se nekome vodi istraga, zašto se nekom sudi. I da to gleda u okviru toga. Dakle, zakon mora biti jednak za sve. Moraju postojati pravila.
Jer ako izađemo iz okvira poštovanja pravila, ako krenemo da sudimo na ulici, ako krenemo na drugi način da te svoje frustracije iznosimo, znate, neće se završiti na ovom slučaju. Da. Jel onda treba ipak da nekako lagano uđemo u taj proces pripreme da će se ovo završiti nekako za ovu porodicu bez preteranih kazni, mislim, u smislu sistema, naravno sa nekim njihovim bolovima, a upravo, ako ju ta javnost i ulica, uslovno rečeno, negde očekuju. Da li ima neke odgovornosti? I da li će time biti na neki način, i to smo pitanje već otvarili, evo želim vas da pitam, i ugrožena je njihova bezbednost? Njihova bezbednost jeste ugrožena, naravno. Siguran sam da su toga svesni u tužilaštvu, posebno u policiji. Tako da, vodi se račun o tome. Da. Juče nam je ovaj slučaj otvorio temu razgovora, ovo što sam malo čas rekla sa vašim kolegama, na temu promene identiteta i toga da li će oni moći i ako svi budu slobodni, i ako procena ode u pravcu da je s ovim dečakom sve u redu, to ne znam da li može da se dogodi, opet ne želim da prejudiciram. Stručna stvar, to ne možemo ni vi ni ja znati. Ja nisam iz te struke, tako da obično postoji taj izbor i mogućnost da se ode u neku drugu zemlju, ali su nam sve pravnički objasnili kako te stvari funkcionišu, poput svedoka saradnika, ali da to nije ovaj slučaj i tako dalje, da tu nema velike podrške države i tako dalje, ko želimo da pogledaju jučerašnju emisiju, vi to znate. Identitet, ako ste na to misli kod nas, jasno vam je, to može da promeni svako. Dakle, vi, ja, bilo ko u ovom studiju ili bilo koji građan naše zemlje može da promijeni identitet, to je tako jednostavno. Dakle, to se radi kod matičara. Možete promijeniti ime, prezime, možete sve. Jedino ako se vodi protiv vas krivični postupak, ako ste osuđeni, a niste izdržali kaznu, ili ukoliko biste promjenom imena narušili običaje, moral ovoga društva, ili ako još uvijek niste regulisali poreske obaveze. Tako da sve te potvrde morate da donesete. Moram da kažem kako je u zakonu. Šalim se ja malo. I evo, šta sad vi očekujete u narednom periodu zajedno sa vašim timom i kada govorimo o dinamici i svemu onome što će se dešavati u ovom slučaju, jer negde već s početka se upozoravalo, nemojte da ovo bude, a očigledno da ne postoji opcija da ne bude, da bude događaj koji na kraj, mislim, će nekako proći bez bilo kakvih konsekvenci. A i šta nam onda ostaje kao neka vrsta nade na koga možemo da se oslonimo, ti roditelji koji su ostali bez svoje dece? Na to je zaista, na ovaj drugi deo vašeg pitanja, teško dati odgovor. Ja ga ne mogu dati. Ali na prvi deo mogu. Dakle, naša očekivanja su da se zakon sprovede. Ništa, ni manje, ni više od toga. Da se zakon sprovede. Zna se procedura, zna se i kakva je praksa, poštujemo fazu u kojoj se sada nalazimo, tužilačka istraga, prikupljanje dokaza, ona na kraju rezultira dizanje optužnog akta ili obustavom istrage. Ako se digne optužni akt, idemo u postupak. Tu će biti neki sudija koji će da kaže svoj stav, nakon toga će biti veće drugostepenog suda koje će potvrditi taj stav ili će ga izmeniti. To je procedura i to je isto u svakom krivičnom predmetu. Naša očekivanja su samo da se poštuje zakon. Neka se kaže šta god. Ali nemojte da nikome narušimo pravo. Evo sad iskreno VR da razgovara. Je li isto u svakom krivičnom predmetu? U kom pogledu mislite? Upravo u tome da nema zaštićenih, da nema načina da se izvrši uticaj kako na te donosioce odluka u krajnjoj instanciji sudskoj. Je li isto? Nije baš isto. Nije baš isto, iskreno da vam kažem. Hvala vam odgovor. Jasno je. I hvala vam veliko na spremnosti da govorite za K1 televiziju i emisiju Mi danas. Na vaš poziv uvek. Bilo zadovoljstvo.